Pozdrav ljudi, ja sam Mirka Vasiljević, a ovo je emisija One on One. Pa da počnemo. Ana Ljubisavljević me je pitala prva uloga. Prva uloga je Sofija u filmu Mi nismo anđeli 2. To je bilo 2003. 4. godine, ja mislim, a pre toga sam eto imala sreće i zadovoljstva da se oprobam i ulozi kao mali maneken i kao dečiji voditelj, tako da sam koliko toliko imala kontakta sa kamerom i uopšte sa svim tim setovima gde se nešto snima, ali glumački to je bilo to. Milica Mišić, 5, karijera ili ljubav? Pa ja sam u horoskopskom znaku vaga, tako da nekako volim da mi ta dva tasa budu koliko toliko na približnoj visini. Tako da na jednom tasu držim karijeru, na drugom tasu držim porodicu i nekako se trudim da nijedno te dve strane preterano ne prevagne. Ako neka prevagne, onda gledam da se onoj drugoj posvetim. Zato što kad imam karijeru, to je znak da radim ono što volim, što me ispunjava i što me usrećuje, a opet porodica je sve, život. Nađa Simić 02, da li više voliš da snimaš filmove ili serije? Pa, apsolutno bilo što ima veze sa glumom. To volim, to me ispunjava, to me inspiriše. Gluma je nekako našla put do mene kao deteta i postala deo mog krvotoka, tako da nijednog trenutka mi to nije bilo onako kao, e, šta bih ja da budem, pa ću biti to. Tako da uživam i na daskama koje život znače, jer se bavim poslom kojim volim. Imam tu neku razmenu energije sa publikom u istom trenutku, a tu su onda i filmovi i serije gde je to načuveno, ton ide, kamera ide, akcija, kupljen kadar ili ajde da ponovimo, na tim rečima sam odrasla i to je nekako nešto što me raduje. Viktorija Kostadinović, da nisi glumica, šta bi bila? Pa nisam sigurna. Nekako nisam ni imala prilike niti mogućnosti nešto puno da biram, jer kad sam trebala da biram, ja sam to već bila. Tako da to je ono što ja znam, što je deo mene i što me usrećuje i ispunjava. Ali definitivno nešto što ima veze sa umetnošću bih voljela da sam u toj sferi. Nikol i ja kraljica, mišljenje o Mileni Dravić. Mislim da apsolutno svi delimo isto mišljenje, da je to prvenstveno jedna velika gospođa, jedna velika žena, neko od koga i dan danas kad se pogleda kako je radila, kakve intervjue davala, kako je izgledala, kako je vodila karijeru, treba učiti, treba gledati, neko sa fenomenalnom energijom, divnom harizmom. Prosto drago mi je da sam eto imala prilike da mogu da upoznam tu ženu i da radim u vreme kada je i ona radila. Futur 4, tvoja omiljena uloga. Pa, apsolutno svaka uloga. Jer nekako ja kada dobijem poziv za ulogu, ja volim da se osamim, da sebi postavim neka iskrena pitanja da li želim da to radim, da li se osjećam spremno i fizički i psihički, da li se osjećam kao deo te ekipe. Ako su potvrdni odgovori, ja onda prihvatam, dajem sebe 110% i hrabro i ponosno uvek stojim iza te uloge i tog projekta. I nekako svaka uloga obeleži jedan period mog života i tu steknem nove prijatelje, novo iskustvo, novo poznanstvo i trudim se da postanem bolja verzija sebe i privatno i glumački. Nikola Petrović, donja crta, navedi 4 Vujadinove mane. Pa nekako kad se s nekim jako dugo i kad ga volite, onda nekako zavolite njegove mane i vrline. On definitivno, kao i svaka osoba na ovoj planeti, uvek treba da radi na sebi i da bude bolja verzija sebe, jer ako si bolji sebi, bit ćeš bolji i drugima. Ali ne bih baš preterano da otkrivam naše neke privatne stvari. Za mene je on najbolji otac i najbolji muš. Boris Sleep Forever. Što mu je dobar naziv na Instagramu, ako se to tako kaže, pošto nemam Instagram, pa se ne snalazim najbolje. Ali Sleep Forever, divno da se spava. Šta misliš o predstavniku Srbije na Eurosongu? E, ove godine, nažalost, to nisam baš nekako ispratila. Verovatno zato što sam bila u snimanju serije Urgentni centar 4. sezona, pa sam onako danonoćno bila u studiju, ali nekako kako da predstavlja našu zemlju, ja se radujem i želim da Srbija prođe što bolje i da se što bolje predstavimo svetu. Lana Đoković, 98, oko čega se Vujadini ti najčešće, to jest najviše svađate? Pa, Bogu hvala, za sada su to samo neke sitnice gde nađemo zlatnu sredinu, nađemo razgovorom zajedničko rešenje i onda hrabro nastavimo napred. Do sada nismo imali nešto gde smo se toliko mimoišli u mišljenju da ne znamo kako ćemo i šta ćemo, tako da neko ostane na tome i kad god prođe neko vreme uvek se smejemo tome, što znači da od tih problema ne boli glava.
Đorđe M. Donja crta Milošević, da li se zbog nečega kaješ? Apsolutno ne. Zato što sve što sam uradila u životu i kad sam imala i one lepše i one manje lepše trenutke, iz njih sam nešto naučila, shvatila, sazrela, videla kako ne treba ili kako treba, tako da sve dođe u životu sa razlogom i negde meni ta uvek rečenica pred očima proći će. I ono lepo i ono manje lepo proći će. Bitno je da radite na sebi, da se osvešćavate, da osluškujete svoj organizam i da ste okruženi pravim i zdravim ljudima, jer onda nekako uvek ćete uspeti da izađete na pravi put. Leptirica 33, koji je tvoj omiljeni glumac sa naše scene? Pa, dosta ih ima. Mi smo stvarno jako kvalitetni što se tiče i ženskih glumica i muških glumaca, ali nekako ovi ljudi s kojima sam ja odrasla. Eto, reći ću Nikola Kojo kao moj filmski tata, definitivno i dan danas je veličina i bit će i ostaće i bio je i nekako to je negde... Moja početna saradnja sa glumcima i neko s kim sam najviše vremena provela i te neke osnovne stvari naučila kako u glumi, jer sam upijela kosunđer od njega. Nina Donja crta tačka V Donja crta, imaš li neki neostvaren cilj u životu? Apsolutno da imam. I uvek volim da imam ciljeve i da stvaram nove kada ostvarim one, jer nekako tim stepenicama kojima idemo kroz naš život nikada kraja i treba uvek da se trudimo da idemo uz stepenice, a nikako ni stepenice. One on one. Ovo je bilo sve od mene za danas. Nadam se da ste uživali. Ostanite uz emisiju One on One. Šerujte, subscribeujte i lajkujte obavezno. One.